Pozdrav svima. Danas lijepim naljepce na one blatarice na Ruricu. Uradio sam to u knjižari, rekao mi kolega Sajo. Hvala mu. Evo i naljepce, gotove, stigle. To je Sajo majstore. Podržite moj rad, snimanje videa sa pretplatom koja je besplatna, lajkovima i komentarima i svako dobro. Prvo sam ove gumene blatobrane ili blatarice dobro oprao deterđentom i vodom i krpom i onda je posušio i sačekao 15 minuta da se brašno osuše i onda sam počeo da lijepim one naljepice. Evo sada napravim uvod za ovaj video. Kao što sam najavio da ću kupiti ove naljepnice ili da ću farbati ovaj dio da napravim šablon, zapravo da mi napravi lakireš, da mi napravi šablon
i sa njima u dogovoru, oni kažu kupiš u knjižari to, gotovo, kažeš šta hoćeš, oni ti urade naljepnicu i zalijepiš i to je to. Eto, jes, nije dugotrajna, nije plakificirana i otprilike to je to, ja sam to odrezao, evo, nepravilno, ali šta je tu je. Sada da li sam mogao kupiti još bolje, još kvalitetnije, to mi je kolega uzeo s posla, njega sam zamolio, on je to uzeo, kupio i on kaže ja te častim, vidim da si vrijedan, da hoćeš da radiš, ja te kaže častim. A sljedeći put kaže samo da ostavim ovaj šablon i oni mogu raditi još bolju, još kvalitetniju ako budem ja, kako ja budem htio. Eto, to sam htio da bude kao reklama sebi za kanal i da bude, ako stavit ćemo gore, na vrhu da bude. Ili ćemo ići ovdje da bude niže. Bojim se da se ovaj ne bude kraj, onaj krunio, da idemo ovako više ovdje. To. Ovaj ćemo ovdje ovako u istoj visini. To je to. Idemo lijepiti. Ovo sam samo onako poturio ovdje da može. Evo sam našao kraj. Sad je samo trebao ovako, ili sam trebao malo uvijek se ona bude, ona druga koja se uradi, bude ljepša nego ona prva. To je tako. Sad mi treba onaj alat što oni rade, kao plastika, nešto. Guma je u pitanju, tako da to je malo teže. Da je lim, onda bi moglo se uradi fino. Idemo postepeno. Ovdje. Ne smije biti ovaj neravnina. Zato je prednost lim. Nije ovo ravno, ali šta ćemo, šta je tu? To je bitno da nema ovih, da nema zraka. Idemo potruditi na drugu, pa ćemo poslije lakirati. Ovako ćemo to staviti, da bude koliko toliko ravno. Gumu i na ovo. Dobro, nisam odrezao nokte. Sad ćemo ići ovako. Sad ćemo ići školski. Znači, ićemo samo malo ovako da odvrnemo. I nećemo svu. Da nađem gdje je centar. Ovdje. Znači, odavde i odavde. To. Znači, nisam svu foliju odlijepio, ovaj drugi dio, pomalo odlijepljujem i radim. Ovo sam gledao kad na poslu rade naši lakireri i oni što rade sito štampu na našim vozilima.
Sad je bolje. Kažem, uvijek nešto kad radim dvoje ili troje, uradim bolje onaj drugi i treći dio. To je tako možda kod sviju, a kod mene to tako. To ćemo izbiti zrak. Da li požurim ili ne skontam, glavno jednostavno drugačije. E sad ima ona plastika alat za ovoga, kao guma, malo jača, mekša i to je to, kao gumirano. I ona ovo uradi super. Ali, to je što je. Znači sad sam to uradio i super. Izbijemo zrak odavde. Šta mi je rekao da uradim? Da izlakiram gumu. Slučaj lak da ne ide tamo na ovom dijelu. Mada ne smeta, ali eto, hajde. To. Idemo lakirati. Evo, ja sam kupio ovaj sjajni bezbojni sjajni auto lak. Auto transparent 6.20 u Rimus na Iliđi. Sad ga. Kasnije kad se ovo sušlo, prešao sam lakom još jednom. Nisam zadovoljan kako je ispalo. Ja sam mislio da će ostati bijelo, ja sam njega pitao da li će ostati bijelo, hoće, a vidite da nije ostalo bijelo. Jednostavno, upilo je ovaj sprej, e sad je li pokvarilo, nije, ne znam, kad se osuši vidjet ćemo. Pa možda je ovako dobro, ne znam. Pišite u komentare, je li dobro ili nije. Možda je bilo, trebalo da ostaje ovako, da ne bude lako.
ali se možda prljalo, ne znam, ovako se više stopilo s ovim crnim. Da prilazim više neću, već se uda teče. Lak. Znači, možda sam previše stavio lak. To je to. Što se tiče ovog videa, toliko. Pretplatite na kanal, like, subscribe, sve je besplatno. Pozdravljam vas, vaš Kroki. Di. Svako da čujemo se u drugom videu. Nek sad ovo suši. Vani je kiša, tako da nisam mogao vani raditi ovo, nego sam ostavio da to bude ovdje. Da pokupimo smeće, pažljivo da ne bude prašine, da nas prašina ne ode na ovo što smo lakirali. Ne, već ovaj put ne bude ovako, sljedeći put možda neću lakirati i to je to. Ili ću uzeti bolju. Macak, dođi maca. Dođi mac. Mac. Mac, dođi. Dođi bebo, mac. Dođi bebo. To je ta maca. To je ta maca koja je primila da doji ono sivo od one druge što je zgažena. Mac, dođi mac, mac. Da im da osuši ovo. Maja brzo sušević. Super. To je to, pa sad. Kako je, šta je? Ovdje je belo bilo, ostalo prednji još jedan sloj kasnije. Nek se još malo osuši. Da vidite ovaj dio debel. Žuti, dođi. Dođi, žuti. Dođi. Žuti, mac. Mac, dođi. Mac, žuti. Dođi. Ja se osušla. Jeste. Idem prijeći još jednom. Ovaj put idemo još tanji sloj, znači, nego malo prije. To je to. Mac, gdje mi mama? Bebana, gdje je treće? A? Gdje mi je treće? Ima tamo na četvrti, onaj sivi što je ostao živ od onih drugih. I ovakva je mama izgleda nije ovakva, ovakva ona i doji, tamo su ostaju. Dođi, jebo, mac, mac. Nešto, ispituju nešto. Nekad su oni bili ovdje pa zato sad gledaju oni kako to izgleda. A maco, mac, maci mala, maci mala. A? Šta je bilo?
Vidimo se ako Bog da u narednom videu. Pozdrav, svako dobro.